Samo dan pre njegovog 9. rođendana Stefana Ž. ovde na dečijem igralištu u Novoj Pazovi ulici Branka Ćopića napao je vlasnički pas rase Rottweiler. Nesreća se dogodila u subotu popodne dok su se mališani igrali na igralištu, a 16-godišnji Marko Đ. Rottweilera, koga je držao na povucu, pustio bez zaštitne korpe, nakon čega je usledio i napad na dečaka, koji je zadobio teške povrede noge. Komšija je išao, bio na skelu, uzeo pajce dvije da nas vadi. Znaš, međutim, šta je bilo posle? Dok je došao tamo, ono već prekinuto, znaš, čekali hitno da dođe i ništa više. To znam. Znate možda u kakvom se stanju nalazi dečak? U glavu 4,5 sati, kaže da je bila operacija. Ne pojma. Kaže da je iz Francuske, je li on ovdje na raspustu? Pa oni tu sa majkom, oni su trebali prekjuče da idu za Francusku. Ono se to desilo. Uzrok napada Rottweilera na dečaka još uvek nije poznat. S druge strane, poznavaoci ove rase pasa tvrde sledeće. Rottweiler je službeni pas, pas koji zahteva rad. Sa njim koji isto se edukuje kao čovek, se edukuje, socijalizuje se isto kao čovek. Voli decu, ja ne znam iz kog razloga je došlo da ujeda tog psa i kakve su okolnosti da ujede dete. Verovatno da je neka iritacija postojala. Protiv Marka Đ. podneta je krivična prijava za teško delo protiv opšte sigurnosti i preti mu do 3 godine zatvora. U Srbiji se od početka godine dogodilo 3 slučaja napada pasa na decu starosti do 10 godina, dok je u Sremu ovo prvi slučaj za ovu godinu. Kazne za izvođenje pasa mimo propisa bez zaštitne korpe kreću se od 2.500 do 75.000 dinara.